Nedelja. Ta stipendija se dodelje za 2 do 3 osobe godišnje i ove godine se ispostavilo da su sve 3 stipendije otišle u Srbiju. Tako je ispalo, sticam okolnosti da ovih 50 godina postavljanja gimnazije preko 500 medalja na tim velikim takmičenjima, to je zaista veliki pozantan rezultat. Postoji neka opšta slika kao kako naučnici treba da izgledaju, ali ja stvarno verujem da većina apsolutno ne ispunja te kriterijume, jer mislim, ti nisi samo naučnik. Mi smo imali nekoliko reprezentativaca koji su išli kod nas u školu, tako da ovi su sve generalno vrlo svestrana deca. Razbijaju matematiku. Obično, a vrhunski. Nedelja, 9:35, RTV 1.